Danas školovanje više nije besplatno. Danas morate sakupiti pare da vam se deca školuju i to uvek na dobrom mestu. Kako ćete znati koji fakultet? Kada imate reklame, kada imate napise koji hvale, koji govore o njima. Međutim, kako ćemo znati da li su akreditacije prošli? Kako ćemo znati da li te diplome važe u svetu? Jedno je reklama, drugo su činjenice i istina. Iz tog razloga ja sam danas pozvala u goste gospodina Dušana Teodorovića, potpredsednika Komisije za akreditaciju i proveru kvaliteta visokoškolskih ustanova, visokoškolskih institucija. Ja vas molim da mi odgovorite. Jel vi znate ko je dobio akreditaciju, ako ne? Jel vi imate te podatke? Da, kako da ne. Prvo, hvala što ste me poslali. Komisija za akreditaciju ima svoj zvaničan sajt. Ja molim sve roditelje i sve studente, su deca zainteresovani da studiraju, da odu na naš sajt. Ja ne znam, napamet, deca će lako... Kako ne znate? Li imate broj telefona onda? Ne, ima sajt. Preko Googla se lako ukuca Komisija za akreditaciju, odlazi se na sajt i tu ima spisak svih univerziteta, svih studijskih programa, svih fakulteta koji su u ovom trenutku akreditovani i onih koji su odbijeni. Šta će da bude za mesec dana, to je jedan dinamičan proces, akreditacija traje, ali u ovom trenutku, znači, svaki građanin Srbije može da dobije informaciju koja je akreditovana, ko nije. I ja bih preporučio svima da se vežu za tu informaciju. Gospodine Teodoroviću, šta se dešava sa studentima koji već idu na univerzitete određene, privatne univerzitete, koji nisu dobili akreditaciju, a oni se i dalje školuju? Da vam kažem, postoje zakonske odredbe, znači Ministarstvo prosvete je dužno da u takvim slučajima, ukoliko ih bude, preuzme brigu o studentima i uputi. To nije ohrabrujuće, to ništa ne garantuje. Pa da vam kažem, znači ja ne mogu da govorim onome što je bilo, mogu da kažem onome što je sada, znači vrlo važljivo ljudi koji treba da studiraju, treba da pogledaju ko je akreditovan, a ko nije. I ako neko nije akreditovan, onda je to sopstveni rizik da neko upiše neakreditovanu instituciju. Da li vi možete da kontrolišete napise koji se pojavljuju u štampi i na raznim televizijama, gde vi imate, na primjer, reklamne poruke za neki univerzitet? Je li kažnjivo reći nešto što nije istina? Da vam kažem, mi smo primetili da se pojedini univerziteti, pojedini studijski programi oglašavaju kao akreditovani. Međutim, još jednom ponavljam, vrlo je bitno da se proveri da li je to tačno. Ono što je bitno da se kaže, vi ste nam naznačili da li će Evropa da priznaje naše diplome, postoji ENQA, to je Evropska agencija za akreditaciju i mi smo uložili veliki napor naše akreditacijna komisija, postanemo pridruženi član ENQA. Da li će da priznaju naše diplome, zavisi od našeg ponašanja pre svega. Znači, ako budemo ozbiljni u čitavom ovom procesu, a moram da kažem da pojedine institucije to nisu, nemaju zadovoljavajući kadar, nemaju odgovarajuće programe usaglašene sa svetskim programima, mi ne dajemo dozvolu za akreditaciju. Ja moram da kažem da smo mi izloženi tokom poslednje 3 godine velikim pritiscima, uključujući pretnje, fizičke napade, pokušaje podmićivanja. Šta, da bi priznali nešto? Da bi se uticao... To se odnosi na private fakultete? Deo privatnih fakultete je vršio pritiske na članove akreditacijne komisije, uključujući i natpise u štampi, zakupljene oglase i tako dalje. Mi smo do sada odolili tim pritiscima. Poslednji pokušaj je da se diskredituju članovi komisija, se isključe iz daljeg procesa akreditacije. Gospodine Teodoroviću, stvari se menjaju. Vi ne možete biti a priori protiv privatnih univerziteta. Da. Niko nije, ja uopšte nisam protiv. Samo moment, ali mi recite, šta su uslovi da bi jedan privatni fakultet dobio akreditaciju? Ne postoje uslovi za privatne i za državne. Ja nisam sigurno protiv privatnih, ja sam protiv loših institucija. Koji su uslovi? Uslovi su vezani za nastavni kadar i za nastavne programe. Ako imate ljude koji nemaju odgovarajuće kvalifikacije naučne, stručne, pedagoške, profesionalne, vi ne možete, to su najvažniji ljudi. Ko vrednuje to? Komisija za akreditaciju koja ima prethodno recenzente, to je vrlo složen postupak i svako kome mi usretimo akreditaciju ima pravo žalbe Nacionalnom savjetu za visoko obrazovanje i Nacionalni savjet odlučuje po tim žalbama. Tako da još jednom želim da naglasim da niko u Komisiji za akreditaciju nije protiv privatnih univerziteta, nego je protiv loših fakulteta. Onaj koji u komisiji, da li se u istom vreme nalazi i u Nacionalnom savjetu? Ne, to su različiti ljudi. To su dve instance. Ko njih kontroliše da li pravilno odlučuju? Pa vidite, Nacionalni savjet bira Narodna skupština Srbije. Međutim, ja moram da kažem da je napravljen lobi pre svega privatnih univerziteta sada sa delom nekim ljudima iz državnih univerziteta da se članovi Komisije za akreditaciju ne uključe u novi Nacionalni savjet. Ja mislim da se boje nas.
to hoću javna Srbije da zna. Vidite, ako postoji takmičenje konkurencija u kvalitetu, protiv toga nema niko? Ne, svakako. Znači, mi ne pravimo još jednom podvlačim razliku između privatnih i državnih. Ja samo skrećem pažnju roditeljima i budućim studentima da obrate pažnju isključivo na jednu informaciju, to je ko je akreditovan. Nezavisno da li je državni ili privatni. Postoje i privatni univerziteti koji su već akreditovani. I moramo da kažemo da kada se kaže da određeni univerziteti, fakulteti imaju prolaznost u inostranstvu, da to nije uvek tačno. I zato, prvo, hvala vam puno što ste došli. Ovo je samo započeta tema koju ćemo nastaviti u ovom programu. A ne zaboravite da svaki univerzitet i svaki fakultet ima svoju adresu, ima svoj telefon. I sada kada možete mailom da komunicirate, uvek pre nego što odrešite kesu i investirate u svoje dete, uvek možete validno svakog univerziteta o kojem vam govore da proverite i sami. Hvala vam puno što ste došli. Ovo je samo početak da bi došli do neke prave ili relativne istine.